Zdravo ljudi, Vlada Stanković ovde u Tekken svetu poznati kao Cold Heart. Danas imamo Kazuya neki matchup, ili tako? Tu je s nama Nikola u Tekken svetu poznati kao ECG. Nikola, dobrodošao u emisiju. Kakve su tvoje očekivanja danas? A mislim da ćemo da ih ugazimo sve. Ugazimo sve. Ti i ja smo isti rank sa Kazuyom, tako da koliko je tebi, toliko i meni. Dodaj joystick, Nikola igra na stiku, ja igram na pedu. Julija, duže. Dobro. Nikola igra prvi. Pošto je on gost, on otvara priču. Čekaj, igramo na rundu? Na rundu. Na rundu. Dobro. Ja imam 5 strana, ja ljudi nisam Kazuya igrač, ali Nikola i tekako jeste, tako da ću, tako da će bude čupavo danas. I ja se nadam da ćemo uspeti da ostavimo neki rank, ali da me malo Nikola boostuje. Jo. Mala lisica u noći. Ova napada, ovaj drugar napada, znači kao da mu brate zavisi život od toga. Čekaj, stani. Opa. Bravo. Ovaj nema lov. Da, ovaj lik je lud. Ništa. Polako. Polako sam. Aha, samo tigri polako. Polako. Ovaj lik je lud, ovaj dečak je lud. Čekaj, smiri. Idi bre neki delay, bre. Ti! Jo, vidim da baš ti nešto. Nema veze. Ti! Uff! Tako je. Ide, sad idemo, pumpaj. Pojačite gas. Tako je, bre! Šep. A, on je lud, skroz dečak. Skroz lud dečak. Da! Čekaj, mora sam... Idemo. E, sad ja moram nekoga da pobedim, Down for 2, down for light. Nije. Evo ga. Javlja se. Ne. Save. Bravo. Uff. Žestoko. Backhand 2. Idemo sad. Nije još gotovo. Joj, druže, sad Julija i Nikola i... Tako je, bre. Slobno. Ne daj da ti priđe s tim, slobno. Brzir. Još. Uuu, druže, gotovo je. Idemo, bre! Idemo, dobre, jabo! Inače, ljudi, za ovi koji ne znaju da igraju Tekken, a većina vas, verujem da, koji gledate da nisu baš upoznati, Juli je jedan od najgorih mogućih match-upova koji može da strefi kad ikne skizuje na tom pravu. Jedan od, nije sad jedina, ali je jako nezgodno. Tako da, ako uspemo nešto da uradimo, to je sve. Znači, da damo samo dve partije i da bežimo i idemo. Da, idemo veći rank gde bismo što pre imali neki promotion ili veći nešto. Slobodno Electric zato što... Ovo je liki lud. Opa! Ne, ovo je liki lud, ovo je lud. Lud dečko, on je lud dečko. Ide. Dobro je. To je tu dobro, bre. Još jedan lovi. Gotovo sam. Nisi. Pa de? Znam ja Juli, jesi. Dobro. Opet smo počeli loše. Slobodno elektrike, nemoš ti priđi baš. Dobro igra. Ajoj! Ju. Nije gotovo. Probaj. No, druž. Voli taj jab. On voli. Ajde, čekaj. Ajde. Uf. Za malo. Jebe. Ne. Ovo su imali tehnički problemi.
kontrolera. Op. Mhm. A šta se dešava? Tik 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 tik. Dešava se da će on sad da Treba si još jedan da budeš. Znam, znam. Nes. On ima to još. Kako ide rižar? Dole je jedan puzzle. Dole napred jedan puzzle. Uff! Ajmo sad, ajmo sad! Ajmo sad! Strvi se sad! To slobno, slobno, to više, slobno, slobno. E da ti pritisti, slobno. Ide, Nikola! Gazi, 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 do kraja, slobno. Pa čako je, bre, tako je. Dobro, ja sad čekaj, sad pasivo. Da, sad moraš ti mi smireno da igraš. Uuu, 50. Bro. Čekaj. Vrati ga po burek. Možeš CD 30. Sve smo mogli mi. To je to. Niješ. Da li još jednu, zanimljivo je protiv ovog, ili ne? Može. A, još jednu i dosta. Još jednu i to je to. Ajde. Nikola na redu. Boga mi... Ti se sviđa Kazuya? Pa sviđa mi se, u ovoj igri mi se ne sviđa, mislim, meni se nikad nisu sviđali Mishime generalno, ali, treba, mislim, moje mišljenje treba naučiti i to, da biste razumeli kako igrati protiv toga i kako Mishime generalno razmišljaju. I znači vam da znate da igrate s njima, i zbog kretanja, i zbog svega. Ali, da vidimo sad šta će Yuti, jo. Uff, ovo je gadna motalica, ozbiljna. No. Boga mi, ona napada i to jako ozbiljno, ali Nikola se vadi od zida, što je jako bitno, i ne igra kod zida. Tako je. Nema, kazi obično. Gazi je trenutno ne nešto puno, joj, ona je 50-50 monster. Ona igra baš na 50-50 mix-upove, tako da morat ćemo stvarno da budu, idemo odmah od početka. Uff! Ne, jo, kada je... E, pa ovaj lik igra baš i lup. Mora da se... To je to. Samo ga usporiš, to je to. Mislim da si lagan. Ili da launch. Ma to. Proti, kako sam ga promašio tu? Možeš da mu foru četiri. Ma daj mu ceo string, bre. Bro. Joj! Bro. Ide. Aj sad ti. Sad Nikola, generalno... Tako je, ide. Ti, nemoj to, kazi normalno. Joj, nemaš puno šansi protiv nje. Drugi high. Drugi... To. Ja sam loper. Ne znam, online je malo drugačija igra, ali sve jedno Nikola u ćošku. Tako je, bre, ide. Boga mi. Nikola se ne da, spaso se nekako. Elektrici, slobodno. Možda ne toči. Ide! Ubi ga, molim. Jo, bož, dobro. Još samo ovog da pobedimo nekako. Mada imat ćeš ti završnu reč, imamo dve šanse generalno. Moraš down for 4. Flash. Čuć. opet ovo je middle, čovječe. Dobro, ako razbije zidu. Super. Ako razbije zidu. Ne. Dobro. Ne. Znam šta me muči, ali dobro. I na Nikoli je sve da odluči sad. Sve oči super to njega. Joj, druž. Tako je. Kreni prema meni.
On je skroz lud, vidi. Ti! Ne, ovo je sada bilo loša priča sa kontrolom. Zar je žart? Idemo dalje. Morat ćemo malo džojci da sprovedemo drugim putem. Ovako. Idemo dobro, dobro smo se trudili. Da, nije loše, nije loše. Mogli smo da izgubimo mnogo više. Generalno, ja sam pogrešio kada recimo, navikao sam da moji karakteri imaju ukus o kocku znatno brže nego što je ovo. Aha. Ovo je recimo velika razlika u Tekken svetu, ali to mi je dosta uzelo maha, da kažem. Ali, čekamo sljedećeg. Mi smo generalno na ivici da izgubimo ovaj trenutni rank, tako da uopšte nije dobro. Ma dobro, imamo ga, imamo ga. Imamo ga, imamo ih. Nismo još, lagani smo. Možda smo trebali da pikujemo drugu stranu, da bude malo lakše. Ne, igramo na ovoj strani, nema. Muški. Muški. Danas je umri muški, tako da nema odstupanja. Tako smo se dogovarali. Da. Inače, Mishime su dosta teške za inpute i za neke advanced stvari, naprednije stvari advanced. Tako da trebate stvarno da budete tu jako dobri oko tiskanja, zato što to ni malo nije lako. Izgleda lako, ali nije lako, pogotovo što još igrate online, tako da to su neke stvari. Čekam da neko naiđe i joj... Strašno. Kad biste znali samo jedan kako se taj radi, ne bi vam dobro bilo, znači. Ja 3, 4 i max. A dobro, a i nepotrebno. Ali dobro. Drago mi je što si počeo da ga igraš. Znaš da sam čekao da kreneš da ga igraš. Čisto da vidim kako bi to išlo sve. Pa ne čekao, ja imam dobru odbranu i to sve. Ali što se tiče napadanja, onda bi morao mnogo da radim na tome da te inpute poboljšam. Jer nije lako sa njim. Ali generalno, ima dosta nekih rupa na nekim čudnim mestima. Najveći problem je što u klinču baš niste jaki sa njim puno. I tu vam svašta oni smišljaju i izmišljaju. Ti moraš samo da držiš nazad. Nekada, što je najgore. Ali Mishima, da kažemo, kad kažete Kazuya Mishima, to je glavna radnja se vrti u igri oko njega, ali tako? Pa da. Ja mislim, ali ne znam. Ono, mislim da nije ni bitan toliko više. Mislim da su bitniji samo likovi, kao svi likovi. Pa da, možete tako reći. I čekamo, naravno, protivnika. Koji je njegov borilački stil? Karate. Ima poseban stil karate? Ja mislim da je Goryu. Goryu, da, to je poznati stil karate. Nema šta tu. Ne znam koji ga je smislio. Šta mi je čudno bilo u karateu, recimo što dosta karate ima više asocijacija kao takav. Znači nije sad samo jedna asocijacija. Da, ima ih više. Ima ih više i onda oni... Ima više različite. Kyokushin, Goryu... Shotokan, da. Ima ih baš dosta. Da. Karate je dosta našao primjenu u današnjem MMA u smislu taj prilazak, taj osjećaj za distancu kao što ljudi razviju u tom, da kažem, takmičarskom karateu je neprikosnoven. I dosta je to, kasnije naravno, poboljšano sa drugim tehnikama i zahvatima i sve, ali ostala je taj osjećaj za protivnika koji osjećaj za protivnika koji je tu i to je najbitnije da odradite tu distancu. Zato što je to jako teško da... Pa da, ali oni se i tako nekako igraju, ali da? Pa da. Oni su kao... Oni se igraju na tu distancu i kad ti pritrči, gotovo je. Da, samo cup, gotovo. Cup, da, tako i Mixed Martial Arts, oni imaju tu primjenu da ulete brzo i nešto urade. Tako da čekamo protivnika, ćemo uradimo research, ajmo research, neko će da ne leti. Pa trebalo bi. Trebalo bi, 1-5 strana i dalje. I dalje igramo na teži način. Teži način, generalno u raznim karatima su uveli čak i neka bacanja, 3 sekunde smete držite protivnika i onda da ga bacite. Klinč? Da. Stvarno? Da, u Shotokanu recimo, možete da bacite nekoga sad. Pored svih poena mogućih, vi možete da uradite i to. Tako da je to, recimo, napredak. Znači, dodali su i bacanja. Ja to nisam znao. Ja kad sam trenirao, bukvalno je bilo samo...
Da, i šta mi se posebno sviđa, sve borilačke veštine, recimo, koje evoluiraju, u smislu, imaju neki napredak tokom vremena, znači, prosto imaju takmičenja, onda ljudi smišljaju nove neke načine kako da pobjede protivnika. I onda, naravno, tu postaje mnogo drugačije kada veština evoluira i nove tehnike se ubacuju, prerade, da budu praktičnije, efikasnije, i imamo protivnika. Konačno, ti igraš... A šta misliš, da li bi ti se više svidjelo ovako da treniraš karate ili judo? Pa ja sam krenuo sa judom, nikad nisam probao karate, ljudi mi kažu da... Feng. To nije Feng, to je Feng. Dobri smo, da. Ajmo da vidimo šta će Feng da radi. Imamo iskustva i Nikola i ja protiv Fenga mnogo. Hvala ti Miki, tako da ćemo da vidimo sad šta se dešava sa ovim Fengom. Nikola igra prvi, usijano sve oko nas, vulkani. No, on mrzimo. Niko je ne voli, ali Feng počeo je jako lepo. Biće ovo tehnička stvar za pobedu, pošto on ipak zna šta se dešava, a znamo i mi, Nikola, odmah tu. Treba pobediti nekako... Uhoj, nas teša malo po malo, kao drvo da ide! Boga mi, Nikola, kao nož oštar. Ide! Mrtav. Ide, ovo je bilo jako dobro, e sad meni neki bogu pomoći, šta će sad se dešava? Samo blokuješ lov, to je to. Sad će on lov da baca, on je baš lov. Polako. On je lud, bret, šta je bro ovaj lik? Možda. Bro. A, treba mali delay. To su ti si detalji. Polako. A, rižo. Opa. Ne. Nesreća. Katastrofa. Puno nesreću. I Nikola sad mora da nas vadi opet. Ajde, uradi. Uradi. Ajde, ako smiješ. To nije loše bilo. Šuštimo oko glave i oj, kao nož. Kao nož oštar. Ide. Zna ga u dušu. On zna ga u dušu. Ništa. Boga mi je jako nezgodno. Feng napada. Ne, šuštimo oko glave. Ima dosta helta Nikola. Vidjet ćemo kad će uradi. Tako je bre. On nas vadi. On nas realno vadi sad ovom prilikom. Ovo neki novi momenti. Da, znaš. Ništa. Znaš šta trebaš da mu uradiš? Hoćeš da ti kažem. Šta? Tehniku. Tehnika. Dumb back 2, while standing 1-2. Dobro, rekao mi je. Zna. Ali dobro. E sad možeš da backdashuš. Ide gas. Idemo još jednu protiv njega. Za sad je krenulo. Uspeli smo da izvučemo nekako. Šta nekako? Uništili smo ga bre. Ajde, sad si ti me reći. Nije mi dobro bilo. Razmišljam kako ću vrati protiv Fenga. Da prevedem ljudima koji ne znaju da igraju Tekken, Feng je mnogo bolji karakter od Kazuje i mnogo je teže igrati generalno s Kazuje nego s Fengom. Ja mislim da se tu slažemo. Mogli bi da igramo jednom. Šta? Zezanja. Fenga? Da. Mogli bi da. Ja imam Fenga. Imam ja Fenga, dobro. Sljedeći put, definitivno. Ovo su sad podle fore zaista što radi. Šuštimo oko glave. Nije loše ovo bilo. Feng, za sad, tu ste negde. Za sad. Hoću igrati malo smelije, ti ćeš imati malo odmorenije. Jedini način da pobedimo to. On je lud. Mislim da smo ovo... I još gotovo tu ništa i... Tako je,
Iz ćoška, beži, ćoška, beži, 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 beži. Ti... Ko je tako? Dobijemo, bre, ovog, dobijemo. Ovo, ja sam lud. Boga mi, jako je nezgodno, tu su negde ko će koga. Tako je. Nikola, Nikola. Kvarniću, jedan. Samo, samo na prevare, samo na samo prevare. Samo na prevare. To je to. Ja ne znam ove stvari, ustaj. Ljuči, šta to bi? Dođi. Pogledaj te harada. A. Bom. Ne, ništa, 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 valjamo se. Ide! Dobro, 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 dobro. Vidi se, vidi se ko je iskusniji igrač, ja mislim. Čuti, čuti, čuti. 2-0, ja samo vidim 2-0 tamo, nije ništa drugo. Uuuu, nemoj o iskustvu, molim te mi pričaš. Ovo je bilo jako iskustvo i nezgodno. Može, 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 može. Ju, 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 ju. Ju, ju, ju. Dobro, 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 jedan se, jedan se. I joj, druže, sve je počelo, počelo, jedan se i on. Šuti mu u glave, šuti mu u glave. I joj, za malo, za malo. Zna da igra on protiv Mishime, ali on nije vidio tu Mishimu. Kao što ćemo mi da mu prikažemo. Čitamo ga sad kao knjigu, Nikola uspeva. Dan, dan. Može, može, može. Tako je. Ćao, zdravo. Feng gubi za sad 2-0. Da ćemo još da igramo protiv. Još pa moramo. Da mu krademo. Ooooo! Fengu se ne ostaje u ovoj priči, zato što on shvata da postaje žrtva ugnjetavanja. Tesno je, tesno je postalo. Te, mi smo bankina, on je Audi A6. Bankina pobeđuje. Ima je, šta je bilo zanimljivo, ima je određene paterne i posle tih paterna nije ništa promenio i to je to. Mi smo navikli na mnogo bolje od toga. Tako da, ovo je bilo jako zanimljivo, mogu ti reći. Ajde sad čekamo nekog sljedećeg. I nastavljamo se na priču o karateu. Sjećam se da ranije, recimo, metode su bile da deca u jako malom uzrastu dosta počnu da rade na svojoj gibkosti. I tadašnji treneri nisu baš obratili pažnju kada se to dešava i to je obično se dešavalo na prvom delu treninga. A u stvari, dosta ljudi mi se žalilo čak da su imali razgibavanja bez nekog, da kažem, zagrevanja preteranog. To je velika, naravno, greška. Ja se slažem da u karateu... Tako se pravi povred. Da, ja se slažem da u karateu morate da budete razgibani ako hoćete da radite te, da kažem, visoke udarce i sve to. I imamo protivnika, ali... naravno, današnje metode govore da razgibanost je nešto što se radi svaki dan i veoma se brzo gubi, što najgore. I veoma je bitno da imate i tu razgibanost u karateu, da budete veoma onako mekani i gipki. I Zero, ko je sad ovo? Ovo je Marduk? Da, ovo izgleda kao Marduk. Ovo izgleda jako loše. Nije, nije, dobri smo i ovdje smo lagani. I ovdje smo lagani. Ajde da vidimo koliko smo lagani. Ko igra? I ti, ja, ja? Ti, ti. Ja igram. I vidi, ima Dimo. Ima Dimo, to je super. Sad će da igra kao da mu, gledaj, sad će da igra kao da mu uživo daj. Sad će samo da radi tackle. Čekaj, čekaj. Ma možemo mi ovo, ovo je lagano. Ja verujem u tebi. Uff. To je to. Boga mi. Ma da, da. Ma da, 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 da. Dobro bloko. Downfall 4. Brate... Sve je bloko, uff. Sve je blokirao, brate. Čovjek je sve blokirao, brate. Bravo. Bože, ubi ga više, umri više, brate. Bravo. Umri više i Nikola na redu. Ide sad... Rekak. Uff. Dobro, nije, nije strašno, nije strašno. Uff, nije strašno. Jako je nezgodan, dečak je, mogu ti reći. Šuštimo oko glave! Uff, kako mu šuštio oko glave! Pa to je bilo loše bilo. Uff, polak, polak. Boli kao sam djavo sad. Kao sam djavo. Uff, druže, nemam health. Ti... Dobro, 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 dobro. Ovo je jako nezgodno sad. Boga mi. On je lud. On je lud, i ovo gubi. All or nothing, piše lepo.
Ma ja verujem da je to to. Ti me nosiš ovu partiju. Ja ceniš? Da, da. Ja mislim da je to moja procena. Uff. Možda upload 3? Dobri, ne izgore. Bra. Idemo dalje. To kažem, to ti kažem. Idemo dalje, idemo dalje. Nikola, jako nezgodan Marduk. Čini se da jeste. Tako je, šušti oko glave, to je bitno. Šušti. Jako nezgodne fore ima. Moraš nešto, moraš nešto. To je nije loče. Boga mi, plus, plus. Dobro, dobro. Pustio te sad, treća. Joj, šta nam radi ovaj čovjek. Tako je, re. Probaš nešto? Može ne. To nije loše. Kraj. A jedna greška u Tekken svetu prouzrokuje kraj. Kraj, znači. E, sad nekim bom pomoći. Ma, samo ti možeš, veruj mi. Opa, to je to. To je to, on je zbunio. Ne. Ne. Razbunio sam i ja što najgore. Ma, ja verujem. Ja isto verujem. Jo! Polako. Polako, polako. Ma tako je bre, na fundamentale. Sad si ti na redu, ako igramo i dalje protiv njega, a igramo. Da, da, definitivno. Definitivno, ajde, ajde. Moram da se iskupim za ove runde. Najopasnije je kad neko izgubi demotion. Tada kaže, šta, sad nema šta da izgubim više, tako? Sad sam odustao. Ja znam da opasnije igraju kada gube. Ja mislim da opasnije igraju kada gube. Tu je sve dozvoljeno, kao što smo videli malo pre. Tu je all in, znači. Sve unutra, sve na crno. Onda je baš... Tutonero, tutonero, ajde, ajde. Tutonero. Ti. Moraš da ga kontrolišeš ovako. Moraš, ali kako da ga kontrolišeš kada on više kreće divlja sa bazičnim potezima. Uff, tutonero. Uoo, loša priča skroz. Ti. Ništa. Ti. Jao, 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 imaju sad treće malo. Uff, boga mi, nije još gotovo. Ništa, jeste. Tutonero. Jako nezgodno, mogu vam reći. Jao. Dobar break. Dobro, Vlado, ti, tvoj defense je previše dobar. Ne verujem da on može tebe tek tako. Moda. ma nema, to je to. Samo ima. Ma da. Ide! Defense, defense, defense. Ajmo sad, ajmo sad. Jednu ga samo ujedi, ujedi ga jednu. Aj, druže. Nismo imali sreće. Neće da da. Tako je. Probaj, probaj bezobrazno malo, mora malo. Jaj. Igra Tutonero, opet. Ali, dobro, vidjet ćemo. Ma, ja verujem. Ovo je nošenje. Ne. Ne. Tutonero, ajde sad, ti si na redu. Ti si na redu. Sad ja moram da izvučim. Ajde sad, vadi ga sad, sad nas vadi, jebi ga, nema sad dalje. Ti. Tako je. To. Elektrik. Dobre, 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 počelo je. Kvarno. Jo, ovo je bilo zanimljivo, zaista. Evo ga, Nikola se budi. Do zida. I... sjajna priča. Jo. Tutonero za malo. Za malo. Za malo. Ja. Odnosno zemlje, bitan moment za ljudi koji gledaju sa strane, kad je Marduk bio na zemlji,
da je samo malo sačekao, mada bi on svetom promašio skroz i tad bi bilo... To je bilo prekretni moment po meni, ali kasnije si ga opet... Uspeo si nešto, ali... Bila je dobra ideja, ali... Ali, da je samo bio splet, toliko. Dobro, ne možete uvijek sve. Ali dobro, dobro. Pazi, ti mene nosiš ovo, ja sam tebe nosio džuri. Šta sad? tako je, šta sad? Dobro. Ne znam da ti ide. Mislim da smo mi njemu radili već ovaj mentalni damage. Uzeli smo mu rank. On je sad ljut. Lagano, imam ga ja. Sad ga imaš, ajde. Vadi na sad, čoveče. Pio. Boga mi. Ide! To nije loše uopšte. Imamo. Zero. Tebo si, nema vezi. Tako je, bre, tako je. Uuu, lagano! Nikola se probudio iz zimskog sna. Ajmo. Pa se napad. Ba! Čekaj. On je lud. Jeste, da znaš. A 4-4-4. Možeš to daješ. Možeš cijel string. Ne, dobro, zidi. Neće cijelo, neće biti cijelo pa. Kotka. Bravo! Ide! Ja, ga šaljem ga fobore. Kari se, daj sad. Imate. To je dan, da znaš. Ovo nije loše. Nije loše, drži se. Uff! Ja morati na kraju, ali nije još gotovo ništa. Ide! Joj, koji kombo, druže! Tako je. Životinja. Životinja jeste. Dobro. Imaš ga, ja verujem. Bravo. Ništa, unblockup. Ne. Još jednu? Naleteo sam na onaj. Te podigao u nebesa. Da, i to te je bila dosta prekretnica. Ma dobro. Dobro, koliko smo? 2-1 za njega. Ali, on je dobio Dimonš. Da, mi smo njemu uradili već to. Igramo zadnju partiju sa njim danas, da vidimo ko će koga. Ili prvi do tri, ako nas pogledi, da, prvi do tri, vajan je za njega. Tako da... misliš da ima šanci? No da, sigurno. Ovo je bila mali adjustment. Samo malo, smo sačekali gotovo. I idemo. Nezgodan je. A to je to. To je to. Nema. Dobre. Samo ne treba da se komitujemo. Ja mislim. Ne puno. Ti, tako je, sve dobro bilo. Nimo si ga na zemlji, ali ima veze. Uff, dobro kom. To je nula. To je nije loše, Nikola se vadi od zida, što je jako dobro. I Rage Art. Koja kazna, druže. Ovo je bilo baš dobro. Pa... Polako. Moram, baš polako proti ovaj lik. Ne možeš da ideš. Ne možeš da bulldogiš. Ne, bulldog, ja sam promašio sada kuću. Kuću mašimo trenutno. Dobro. Više sreće nego pameti. Nije gotovo još, probaj. Ti ako ga pobediš, ja ću ga pobediti. Misliš? Da. Ooooo! Aaaa! Nije loš! Nije loš. Probaj.
Jo, katastrofalan, katastrofalan trade. Prebio nas je Marduk, ali dobro Demotion. Neki put i bitke koje ste izgubili... Ste ipak dobili. Jao, čoveče. Ne ljuti se. Bukvalno. Nije prijatno bilo. Neki takčari recimo iz Koreje tvrde da je Marduk top 5 u igri. Ja mislim da je prilično jak. Da, recimo ni. Mnogo može. Ni koji je glavni koreanski igrač, on kaže da on top 5. Stvarno? Pa evo ga. Ne moram da znači. Jeste ovo je on. To je on. Ne, to nije on. To je neko drugi. Drugi neki Marduk, to nije on. Šta je bilo, bilo je. To. Da. I mi sad igramo iz početka meč sa nekim. Ja ne znam sad šta će on da radi. Šta bi ti radio sad protiv Marduka? Down for 4, mnogo više. Da, dobro, i bio bi malo strpljiviji, ali tako? Da. E, dobro. Ajde. Sidestep right block. Dobro. Ajde, probat ćemo sve to. To je zadatak za nas. Ima bradicu. Viš da nije isti, znači. Da, potpuno je novo. Bravo. Ako iko, ne znam, breakove ti grebove, to jest poništi ti greb u ovoj igri je baš teško. A Vlada je to uradio, boga mi, jedno 4 puta za red. Morate da pogodite ruku. Pušću joj! Šta je ovo, druže? Ma tako je. A, sad smo na pravoj strani. Sad je prava strana. Jo! Nisam znao kombo. Nisam znao kombo. To je ono što ne igram, ti bih ga tu ubio. Izvini, sad ćeš. Nema veze šta. Tako je. To nije lošo bilo. Uff. Mislim da ga je strah. I mene je strah isto. Boga. Ne, moraš da ga prebaciš na drugu stranu. Jel? Ti... Na drugu stranu. Kako si to radi? Baca mi nek. Full crush, 1 plus 2. Bacaj. To je bilo to. Ma to je to. Ma da, ide. O! Ti si? Xiaomi, ajmo sad. Bežimo nazad. Samo strpljivije malo. Slobno. Ništa. To, strpljivije samo. To nije loše. Sviđa mi se. Kako? On je 10 od 10 na tome. Ovo će da boli. Šta sad kada se ustane? Koliko helta nema? Strašno. Koji si ti? Ovo ti čestito. Kak, ja ovo ne bih radio ovako. Dobro. E, sad. Kad sam u devil formi, neću ništa. Stajte, biko, ništa. Opa. Back 2-1 je dalje opcija. Kako si u devil formi. To je i dalje opcija, tako? Da. Down for the... Opa! Opa, gde si pošao? Idemo. Lagano. On gori sada. Imamo vremena za još jednu ili dve partije. Kukuje ono, on se kuva. On kulja znači sad. E, Nikola je sad na redu, tako da... Šta da mu uredim? Budi strpljiv. Da budem strpljiv. I električni na distanci, to je to. Dobro. To je to. Električni, za ove koji ne znaju, je ono što
što ovaj, kad ne platite račun za struju, onda Nikola uradi neki onako plavi neki gromiće i stigne vam upozorenje pre isključenje. E, sad će biti. Evo, vidite, vidite ovo. E, vidite ovo, nije platio račun za struju, a to se ne sme, pogotovo ne u Srbiji. Ooooooo, kako će ovo da boli. Tiska, tiska, tiska. Polako. Dobro. Ti. Električni mu pravi problem. Da, pravi da, mu problem. Ogroman problem. Pravo si bio. Uf. Možda sad step 3. Uf, ovo je bilo dobro. I clinch mu isto pravi problem. Da, da. Ne, samo sam sada čekao malo. To je ono, to je čekao. E, ustani, Rejžar. Treba si. Treba si. Nema veze. Nema veze. Nema veze. Lagani. Lagani smo. Elektrici. 10 od 10! Ja nikad nisam vidio neko radi taj potest, toliko dobro. Uuuu. Uuuu. Uuuu, pola nema. Ti, 13. Joj, sad nas isprebio kod tuđe, ali ja mislim ću ja uspjeti sada ga pobedim, sad. Misliš? Da. Ja opet ja moram posljednji da igram, ne. Opa. Opa. Aaa, nešto smo skapirali. Opa. Možda trebamo 4-3 da mu radimo isto. To malo da ga... U normalu. Opa, sad će gud normalni, sad će gud normalni. Čekaj, čekaj samo. Aaaa... Čekaj bre, čekaj bre, na tebe re, na tebe re, ja sam rekao ću ga pobediti. Ajde sad, ajde sad. Dobro, dobro, probali smo, probali smo. Elektrici, šušte, šušte, okući se. Joo. Oči. Tako je. Uff, dobre, dobre, dobre. Joj, nema pol. Napravim drug, tako je. To, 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 to je bilo dobro, to je dobro dobro. Šutalo je. Uff. Imam vremena za još jednu partiju protiv njega i to je to za danas. Poslednja partija, ja igram. I to je to. Prosto, jako je nezgodno igrati protiv njega zato što je jako igra onako... Ne igra loš, ne može kaži igramo loš. Ne, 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 ne. Nego igra onako čudno. Znači, sve i svašta koristi, što je jako dobro. Napada sa svih različitih strana i... Možeš baš da budeš pažljiv. Baš mora budeš pažljiv i stopljiv nekad. A onda iako si... Previše pažljiv, on ume da napravi nešto od toga. Mislim da bi Brian mogao da kontroliše njega malo lakše. Uff. Ma da. Ok. Čas? Ne, ne, ne. Napravio sam veliku grešku. Pričali smo o tome na početku. Samo sam na sekundu zaboravio. Samo sam na sekundu spustio ruke. Elektrici. Može do kraja. Ide, pola nema. Nije loše bilo. Nije loše bilo. Jako je nezgodno trajati sa njim u ovoj clinch igri. Jako je prljav. Tako je, beži zira, beži zira, beži zira. To, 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 to. Dobar, elektriko. Tutonero, idemo sad. Možemo, možemo. Dobro, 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 dobro. Opa. Ima tako je. A, gotovo. Poludeo je. Ne, tutonero. Lud. Čekaj. Ne. Idemo dalje, idemo dalje, pobjedio sam ga, joj bože. Ne, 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 tri.
Dobro. Ti, kao ga pročitao, kao knjigu, kao bukvar ga pročitao Nikola. Ide. Kao knjigu. Dobro. Uff, ovo će da bude loše za njega skroz. Loša si po mene. Jaj, tuto Nero. Koji debit? 1 plus 2. Jaj, koji 2. Samo da ja ne igram. Ja moram igram. Ajde. E, to je ta, zadnja runda za večeras. Čekaj bre. Nosi ga. Čekaj, bravo. Tuto Nero. Ne, gotovo je. O, na ovoj strani ne zna da igra. Na ovo možeš da ga heal svipuješ kako hoćeš. Ne. Bro. Ma tako je. Da li je moguće ovo? Ma da li je tako moguće? Je bre! Tako je bre! ljudi, to je to za danas. Hvala što ste gledali. Da ovim prilikom zahvaljujem se Relog Mediji i Areni eSportu što su nam dozvolili da širimo vidljivost borilačkih igara generalno. Do sljedećeg puta, Nikola Kolhard out.